фотографией се бавим од јавци речеме септембра и али од увек е стојата нека желја да купим професионални апарати да кренем малу дублју фотографија, малу дублју уђем фотографију. А овој конкурс е био веома интересантан и у задњем тренутку сам се сетио старе болнице и мислил сам да ће то бити една интересантна идеја да се подсетимо објекта у коме се некада, бринуло наши предцима. Као што се види на фотографија, ми данас мало бринемо о ње. То је била моја идеја. Рецимо да не више волим да сликам људе и немам неко мишљење о овом другом питању, али, ево рецимо, ова стара болница ми је била инспиративна зато што сам тамо већ сликао неколико портрета и онда сам се сетио зашто да не сликам и сам објекат каде је већ тако интересантни дизајн и напуштен и људи се не бригу. Признање ми свако значи, а награда као награда, ако мислите на новчану награду, не значи толико више, ми значи само признање да сам, то рецимо, дајде да кажем, некако најболје од свих, не најболје, али три најболја рада овде меѓу свима и то је за мене свако признање као једног почетника, амтеску почетника.